Demokratska stranka od dana svog nastanka, znači više od 20 godina, se bori za reforme i promene u ovoj zemlji. Ono što je danas predstavljeno građanima Srbije nisu reforme. Ovo što je danas predstavljeno pokazuje da ova vlada nema ni plan, ni ljude koji su sposobni da reforme sprovedu i ovu zemlju izvuku iz krize. Paket mera nije napravljen da država pomogne svojim građanima, nego da bi nestručna vlast svoje greške naplatila od svog naroda. Sve su to mere koje su danas saopštene i koje apsolutno ne mogu da pomognu da se u privredi ove zemlje desi bilo šta pozitivno. Umesto da se vlada fokusirala na 200.000 preduzeća koje danas uspešno rade, kako da im pomogne, kako da u svakom od tih preduzeća zaposlimo još po jednog ili dva čoveka, da dobijemo nekoliko stotina hiljada novih zaposlenih. Umesto da se fokusirala pomogne onih 100 i nešto hiljada preduzeća koji dalje opstaju, a koji nisu bili u mogućnosti da plaćaju poreze i doprinose i sad jednostavno dolaze od toga da se zatvaraju, da se radnici otpuštaju. Kako da te obaveze damo grejs period na nekoliko godina? Kako da im pomognemo da nastave da rade? Kako da svi shvatimo da među tim preduzećima je velika manjina onih koji namerno nisu plaćali, a velika već onih koji se muče i da zato treba da im pomognemo. Jer ako oni nestanu, nikad te pare država neće dobiti, a dobit ćemo desetine hiljada novo nezaposlenih. Umesto da se time bavimo, umesto da kažemo da li je šansa Srbije izvoz, hajde da vidimo kako da naša roba bude konkurentna. Ja mislim da u ovoj zemlji smo mi, nadam se, jednom ćemo napokon proći tu ideju stalnih borbi, svađa, da ne koristim neke ružne reči. Gospodin Vučić je rekao da možda ja kao genij imam neku ideju. Ja sam rekao, spreman sam da sve ideje koje imamo ponudimo ovoj vladi bez obzira što smo u opoziciji. I uvek sam spreman za razgovore. Smatram da je logično da i predsednik najveće stranke u Srbiji, predsednik najveće opozicione stranke u jednoj normalnoj atmosferi razgovaraju, da iznesu argumente, da vode debatu o nekim stvarima, uvek ću za to biti. Praviti okrugle stolove vlasti i opozicije, izmišljati načine kako to da se izbegne jedno.